Prvi srpski arhijepiskop, svetitelj i prosvetitelj Sveti Sava ustanovljen je kao škotska slava na predlog Atanasija Nikolića, rektora liceja u Kragujevcu, 2. januara 1840. godine. Od tada Savin dan se obeležava u svim školama u Srbiji kao radni, ali ne nastavni dan, pa đaci redovno dolaze u školu da bi prisustvovali tradicionalnoj školskoj slavi. Kao i prethodnih godina, učenici i profesori muzičke škole Stevan Mokranjac prigodnim programom obeležili su školsku slavu. Zoran Marić, direktor ove škole, čestito je svim učenicima i profesorima praznik i poželio im još više uspeha u ovoj godini. Želim vam da ova školska godina, to jest ova kalendarska, bude bolja nego prošla, da ostvarimo sve ono što smo planirali, da nam se nešto, ova teška vremena koja stalno čekamo kad će doći bolje, ono nikako, da ne bude, makar u najvećoj meri, da ne bude manje uspešno od prošle, a muzička škola sigurno će dati svoj doprinos u svakom smislu da ona bude bolja. U okviru obeležavanja Svetosavske nedelje, muzička škola Stevan Mokranjac priređuje koncert učenika klavira muzičke škole iz Slovenije u subotu 26. januara u koncertnoj sali škole sa početkom u 19 sati.